da vas obavestim ako nam stignu te doze kineskih vakcina kako bi trebalo da stignu, taj prvi deo vakcina u ponedeljak, ako se ne varam, ako bude. Ja onda u utorak odoh u Rudnu Glavu, u Majdanpek, da se vakcinišem, da prestanu da me lažno proglašavaju za nekakvog antivaksera ili ne znam čega, kao što su me lažno proglašavali za nekoga kada sam hteo prvi da primim vakcinu, eto, pobrinuo si se za svoju zadnicu, ali nisi hteo za narodnu i tako dalje. Kada su nam objašnjavali da mi nemamo vakcine i sve drugo, samo da vas podsetim. U svim tim objektivnim i nepristrasnim medijima i kod svih tih političara koji su vlasnici medija, a to je njima dozvoljeno, a nikom drugom na svetu valjda nije dozvoljeno da bude vlasnik medija.